Dobar dan. Poštovani predstavnici medija, hteo bih da se zahvalim što ste došli na konferenciju za štampu povodom najvećeg turnira u Evropi, Kup Dragan Mance. Slobodno sam rekao najveći turnir u Evropi, pošto ovakav sportski centar kao što je Partizan, Teleoptik, to i jedini može u Evropi da podrži. Da bi bio najveći i najbolji, u ovom trenutku pristupila nam je opština Zemun na čelu sa predsednikom Gavrilom Kovačevićem i zamenikom predsednika Žarkom Dronjkom. I hteo bih samo da se zahvalim sada u ime organizatora Dragan Mance turnira i da prepustim reč predsedniku opštine Zemun, Gavrilu Kovačeviću. Izvolite. Hvala. Pa, prvo da kažem da je nama ispred opštine Zemun zadovoljstvo što smo deo ovog turnira. Dragan Mance ostavio veliki trag u srpskom fudbalu. Opština Zemun želi da podrži sve mlade koji se bave sportom i zato smo vrlo rado prihvatili pokroviteljstvo za ovu godinu sa organizatorom turnira. Na tom prvom sastanku, a faktički i jedinom u smislu dogovaranja oko ovoga, dogovorili smo se da opština pokuša u narednom periodu i više da pomogne ovaj turnir. Želimo da budemo deo nečeg što će biti najjači turnir u Evropi, ako to već sada nije za ove mlađe uzraste, i želimo maksimalno da pomognemo u smislu kako organizacije, ali i finansijski, kako organizator ne bi dolazio u borbu da se ovaj jedan turnir održi. Opština Zemun generalno podržava sport i sportske klubove iz Zemuna. Mi smo u dva perioda podelili našim sportskim klubovima određena novčana sredstva, činit ćemo to i u narednom periodu. I ono drugo što nam je jako bitno jesu ti sportski objekti. U poslednjih nekoliko meseci pokrenuli smo inicijative i za vraćanje sportske hale Pinki zemunskom sportu, zatim izgradnju sportske sale u Batajnici i isto tako rekonstrukciju fudbalskog terena koji se naslanja na školu Sutjeska. Opština Zemun posebnu brigu vodi o mladima i mi ćemo u narednom periodu zajedno sa organizatorima truditi se da ovaj turnir zaista postane simbol i naše opštine, jer nam je to važno iz više razloga. Prvo, veliki broj mladih ljudi, dece i njihovih pratilaca dolazi na teritoriju Zemuna, upoznaje Zemun, bave se ovde sportom, odnosno učestvuju na ovom turniru. S druge strane, čuvamo tradiciju na jednog od najvećih srpskih fudbalera, Dragana Mancea, i s druge strane, i ono što opštinu možda i razlikuje od drugih opština, jeste ta posebna briga o mladima, pre svega mladim sportistima. To su neki od razloga zašto se opština uključila ovde i ono što smo pričali sa porodicom i organizatorima, pokušat ćemo i gledat ćemo način da nađemo da ovaj turnir postane stalna manifestacija opštine Zemun, da se na taj način formalno pravno opština uključi i da ga naravno podignemo na još veći nivo. Ja bih se zahvalio predstavniku opštine na veoma lepim i toplim rečima. Nadam se da ćemo to da u narednim godinama i da pretvorimo u delo. Sad bih dao pored mene sa desne strane moj prijatelj i legenda Partizana Albert Nađ. On je danas na konferenciji ovde zato što je igrač i trener trenutno u Teleoptiku, a Dragan mu je moj bio ljubimac, izabrao sam njega, pitao sam ga, on je izrazio želju isto da dođe i ja bih mu dao reč. Albert, izvoli. Hvala, Gorane. Pre svega, zahvalio bih se predsedniku i kompletnoj organizacijnom odboru koji je stao iza ovog projekta i drago mi je da su prepoznali da je ovo jedan od najvećih
ako ne najveći, jedan od najvećih međunarodnih turnira u ovom režimu i nadam se da će, kao što je predsednik, da kažem, manje više i obećao, da će ovo biti u narednom periodu pokroviteljstvo opštine Zemun, odnosno opština Zemun biti jedan od glavnih pokrovitelja ovakvog spektakla. Šta reći o ovom turniru, sem da mnogo veliki broj dece, što kaže, protrči ili izađe na ove terene i svako od njih verovatno ima nekog svog idola. U ovom momentu ja na moju veliku sreću sam imao jednog idola koji je, nažalost, otišao prerano, ali mislim da smo svi mi koji smo rođeni u Zemunu, rođeni Zemunci, voleli Dragana, pratili njega od malih nogu, od igranja u Zemunu, pa prelaska u Partizan i, nažalost, svi smo očekivali da će zaigrati nekada u jednom od najvećih klubova u Evropi. Međutim, eto, ta tragedija koja nas je zadesila sve, pre svega porodicu, u datom momentu svi smo bili uz porodicu Mance i ono što je mnogo bitno, svi mi ovde očekujemo da baš upravo sa ovih prostora, odnosno putem ovog turnira, se rodi jedan novi Dragan, jedan novi Peđa Mijatović, jedan novi Saša Ilić i da ne nabrajam nekolicina kvalitetnih igrača koje su prošle ne samo kroz fudbalski klub Partizan, već uopšte kroz srpski i jugoslovenski fudbal i da će ova manifestacija pružiti još jedno veliko druženje u međunarodnom smislu i podići se na još jedan veći i bolji nivo nego što je bio do sada. Iako ja lično mogu da potvrdim da sam prisutan praktično poslednjih 3 godine, da iz godine u godinu ovaj turnir raste, ne samo po broju učesnika, već i organizaciono i samim tim dolaskom, evo ponovim još jednom, po meni velika zahvalnost opštini Zemun što je prepoznala ovaj veliki projekat. Hvala. Zahvalio bi se Albertu, dao bi reč Žarku, zameniku, Žarko Dronjak, zamenik predsednika opštine Zemun. Ako može samo. Dobar dan svima. Pre svega, nemam šta više da dodam osim onoga što je predsednik rekao. Prepoznali smo ozbiljnost organizacije i opština je u svakom smislu stala i pomogla. Nadamo se da će u sledećoj godini ta pomoć moći da bude u organizacionom i svakom drugom smislu veća. Očekujemo da ovaj turnir stvarno bude još veći nego što jeste. Vi uvek možete računati na našu pomoć i to bi u principu bilo to. Što se sporta tiče, on će u Zemunu iz godine u godinu, što se ovog novog rukovodstva u opštini Zemun tiče, biti podržan na svaki mogući način sve više i više. To je to, hvala vam. Zahvalio bi se i Žarku, zahvalio bi se i predsedniku, kao normalno i Albertu Nađu na konferenciji za štampu i zahvalio bi se svim medijima koji ste tu. To bi bilo to. Nema problema, što se tiče ekipa, 248 ekipa ukupno, 232 ekipe u muškoj generaciji od 2009. do 2013. godine i 16 ekipa devojaka 14-15 godina. To bi bilo ukupno 248 ekipa koje će da prodefiluju petak, subota i nedelja. Zatvaranje turnira će biti u nedelju oko 15 časova i to je to. Hvala vam još jednom svima što ste bili. Ako ima neko pitanje, izvolite slobodno. Tu smo svi. Molim? Jesu. Nagrade su predviđene. Kovane medalje, pehari Lige šampiona za sve generacije. Onda imamo specijalna priznanja za najboljeg strelca, što je Dragan bio, 7 dana sa svojom porodicom u Grčkoj na Halkidikiju. Imamo za najboljeg igrača turnira sa svojom porodicom Kopaonik, produženi vikend.
imamo za svakog golmana najbolje golmana u svim generacijama, imamo poklon jedne jako dobre firme Gearhead, i to je što se tiče poklona. Je li ima još pitanja? Hvala vam lepo. Kakav pogodak Dragana Mancija! Topovski udarac i Partizan vodi sa 2-1.